Od 2002. godine Srbija obeležava Dan državnosti 15. i 16. februara u znak sećanja na dva važna istorijska datuma. U utorak i sredu praznuje se državni praznik Republike Srbije, Dan državnosti Srbije i verski praznik Sretenje. U Staroj i Novoj Pazovi sa apotekama dežuraće služba opšte medicine u istom radnom vremenu od 8 do 14 časova, dok u Starim Banovcima dežura služba opšte medicine od 8 do 14. Prazničnim danima dežura pedijatrija u Staroj Pazovi i to od 8 do 14 časova. Covid ambulanta za praznike radi od 7 do 17 časova oba dana. Služba hitne pomoći radi 24 časa, dijaliza po ustaljenom rasporedu. Učenici u Srbiji će od danas biti na produženom raspustu, koji će zbog epidemiološke situacije potrajati dva dana duže do 21. februara. Vrtići također neće raditi 15. i 16. februara, kao ni Narodna biblioteka Dositej Obradović. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoće Stara Pazova obaveštavaju da se 15. i 16. februara smeće neće iznositi po domaćinstvima u drugom delu Stare Pazove, Vojke i Krnješevcima, izuzev velikih kontejnera na javnim mestima. Sahrane se neće održavati 15. februara. Pijaca će u sredu u Novoj Pazovi raditi redovno. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija neće raditi 15. i 16. februara, a eventualne kvarove građani mogu prijaviti na dežurni broj telefona 310 330. Ni ekspoziture banaka u Staropazovačkoj opštini neće raditi sa klijentima u utorak i sredu. Saobraćajno preduzeće Lasta će putnike za Sretenje 15. i 16. februara prevoziti po nedeljnom redu vožnje. Prodavnice i marketi radit će uglavnom po uobičajenom radnom vremenu. A zbog Dana državnosti Republike Srbije, Sretenja i školskog raspusta očekuje se povećan intenzitet saobraćaja na državnim putevima, saopštili su Putevi Srbije. Napominju da se preduzimaju sve neophodne mere u cilju bržeg prelaska vozila, a svi naplatni kanali su u funkciji bez minuta. Duž autoputeva u Srbiji na portalima sa izmenjivom saobraćajnom signalizacijom biće istaknuta obaveštenja o zadržavanjima na naplatnim stanicama i stanju na autoputu.